pesma naše drage Nadice, da imamo svaka čast još jedan. Stvarno, svaka čast. Svaka čast, Žurka, neponovljiva. Mi ćemo se nadati da će ona ponovo doći i ponoviti. Drugi gosti koji budu dolazili da će napraviti, ako, znači, ne bar tako, nego slično. Ba nek bude slično. Ne, sad moraju da se dokažu još više da bude Žurka i još bolje. Da kažemo, Nadica je stavila domaći dodatak svim ostalim gostima na Žurci utorku. I utorak je jedan predivan dan. Utorak se rodio jedan momak koji je dobio ime po najdivnijem klubu na svetu. Neko za koga je tada čula cijela Jugoslavija, možete reći jedan deo sveta. Postoji još jedan divan klub, pored toga. Bez upadica, kolega, hvala, divni ste. Jedan predivan momak, legenda legende. To je naš drug, prijatelj, veliki brat, stvarno jedan momčina, prva liga, čovjek koji je došao ovde sa nekom pričom koja je bila ovako ili onako, da pokaže da je nešto mnogo, mnogo drugačije, da pokaže sebe jednom divnom svjetlu kakav stvarno jeste, momak po imenu Zvezdan Slavnić. Zvezdane, dobro nam došao u studio i dobrodošao, u emisiju. Zvezdane, bolje vas našao našim gledaocima i našim slušalcima Radio Pinka 91,3 MHz. Radio Amnezije. Amnezije. Utorak. Da može i Amzezija, kad dođe nekoga turiramo, tad... Da, to će biti Amzezija, malo se znam. Utorak je tebi s pomoću Boga i na zdravlje. Divan dan. Divan dan. Puni se 40 i... 6. 6. 46 godina si duže nabio dupe, još pameti došao nisi. Ne. Došao si ovdje po stare dane s nama dvojicom Metuzalema da ovoj deci pokažemo svijet. Hvala Bogu, pa ste puno mlađi. Ovo trenutno, kako se zove ovaj... Hvala Bogu, pa ste puno mlađi. Mlađi smo tebe dva kisna velika. Starički dom u Radio Amnezih trenutno. Hvala Bogu, dok je 40 plus... Nas trojica preko 150 godina. Šalim se, nemamo preko 150, imamo blizu 120. Imamo blizu 130. Zveki, kakav si mi? Kako ide? Dobro, nije loš. Žurka, sinoć, malo si igrao, malo si pevo, malo si... Jeste. Da, i pre nego krenemo na temu, na ovo nastalu temu, ako možeš da kažeš što imaš vezano za rođendan... Da, ajde, da vam reći ovu lepšu stranu. Da gledamo ovu kameru. Naravno. Ovo je za poručivanje. Znaš što kaže, ovdje je za porodicu, ovdje je za... Htio bi da poručim ženi ovako, vjerojatno ona zna sve to, ali čisto ja da ponovim, onda bit će mi laše. Što se tiče hrane, zna se slatko, to... To ide, pa ide. Podebljaj. Da, podebljaj što može. I slaniša, znači da bude klopica neka kako treba. Verovatno si i videla, jer naše tamo žurke se isto prenose, tako? Da, da, da. Dubioza. Rođendanske je to. Da, da. Tako da si videla kako to ide. Što se toga tiče, još bi tu trebala hemija. Isto onoliko koliko si uzela pre nego što sam krenuo. Vitamini. Što više vlažnih maramica i običnih. Majice neke za spavanje, znači čarape, po mogućstvu crne, jer nemam crne, imam plave samo, tako da budu crne, deblje i tanje. Kajš drugi nisam dobio, imam samo jedan. Zamolit ću te i to da uzmeš. Naravno, ovo što sam sad rekao, to je, kako se zove, sem ove hrane i torte, što će da se odmah na ovom rođendanu pojede. Ove ostale stvari se stavljaju kao paket, znači još čokoladica i nekih gluposti. Matora je rekla, kako se zove, oraje ili ti orah, bademe, kiki i nešto te, ove kikiriki i te neke, kako se zove, zezalice za čikamiću, da. Lekove, znaš i sama šta uzimamo, znači strepsils, probiotik, brufeni i sve ostalo i neka iznenađenja. U vidu slatkiša nekih ili ne znam što. Da, uvijek su slatkiši, pazi, počeo sa slatkiša. Može neka torta, eto, čisto onako da ga čačeš. Tako da bi bilo to, volim te puno i očekujem neka pisanca i tako, da mi kažeš da li guram dobro ili ne. Eto, to je što se tiče rođendana, nadam se da će to biti sve tip top. Očekujemo, ništa manje ni ne očekujemo. E sada da te pitam, ušao si u zadrugu po prvi put. U početku si bio onako malo manje pričljiv, sad si se, kako mnogi kažu, razbudio, opustio. Sad možemo da vidimo onog pravog Zvezdana i kako se sada snalaziš, da li si uplovio sve ovo onako kako treba ili si još uvek nekako područno? Pa ne, znaš šta, nije to još moja ovo, kako se zove, nisam se još skroz opustio i tu neku radnu temperaturu, nisam još nabio, ali čim se priča nešto ozbiljnije i nešto konkretnije, tu sam mnogo lagan što ti kažeš, tako da tu mogu da pričam normalno. Što se tiče ovih nekih temica,
stvarno ne bi mogao da da shodno da tvojom načinu života i karakterom ne bi mogao da tupim mnogo i stvarno ko je koga cokio iza uva. Pa nema veze, na, okej, okay, to nam se daje, to nam je servirano, ne mogu da kažem sad da okej, ali svakako ako te podigne voditelj i to svakako imaš šta da kažeš. Pa imam da kažem, ali naš na tu temu što kaže on da li ona s ovim ili ovo ili da li to mi nekako ne znam šta, svakako dečije radosti te nešto ne fasciniraju. Pa aj pored toga što me ne fascinira, poenta je to što prvu dvojicu ili dvoje ljudi koje se podignu, oni će reći otprilike ono što jeste, što se vidi, a sad mi tu neku da razgledamo iz nekih ćoškova, iz drugih uglova, stvarno mi to ne naš, nije mi neki fah, ali čim je neka ozbiljnija tema, to mogu da plivam. Dobro, ali opet i samim tim način izlaganja svačije je onako drugačije, okej, okay, ja to ne jeste, mogu, naravno. Recimo kopije, kad neko ono, bukvalno copy-paste, kad kaže isto, ali svako ima možda neku foru tokom izlaganja i mislim da su tebe ljudi izgotivili jer si često podizan od strane voditelja, a i ovako ukućan i onako držiš pažnju, što se kaže. Pa dobro, nadam se, ali ono, nekako ja još uvijek delujem onaj, kako se zove, i senke, u stvari, kad se ugase ove... Ti si shadow man. Da. Kad se ugase ovaj live i ovo, ja mislim da sam tu mnogo aktivniji i da tu pokazujem mnogo više ko sam i šta sam. Tako da, mislim da su me na konto toga više zgotivili za drugari, jer vide nešto iskreno kako im prilazim i stvarno je to meni nešto po defaultu kad vidim da neko ovaj loše. Što ne bi mojim nekim iskustvom i znanjem mogu da mu pomognem i da ga malo da se podigne. Da, i tu si dostupan stvarno svima, to se baš... Apsolutno, tako da mi onako ne bi volio da niko za neku glupost i budalaštinu izađe odavde, bude tužen ili nešto tako, ako već došao je da nasupro tome uzme neke parice da... Da, dobronamernosti ti ne hvali, a to je ovdje jako potrebno i svaka ti čast na tome. Ja sam recimo obavio s tobom jedan jako lep razgovor, konstruktivan kao od starijih burazera i za neke stvari mi je bilo lakše, međutim neke stvari su se poslije izdešavale nevezano na moj način ophođenja prema bilo kome, nego, ali potom to je neka druga priča. Kaži mi, vođa nam je isti ove nedelje i prošle, ali između budžeta prošle nedelje i ove nedelje kod tebe je bila velika razlika. Uroš je nekog od koga ti poznaješ, pa ja mislim jedino koga poznaješ od ranije, od svih nas ovde, gdje je došlo do, pa ajmo reći, nesporazumčića malog. Da. Pa dobro, jeste bila razlika u budžetu, shodno njegovom tom izlaganju zbog čega je. Pričali smo o tome, nešto se slažem, nešto se ne slažem, sve u svemu. Mislim da sve ono što sam izgovorio tamo i on, da je to sasvim dovoljno za... Da li imate bilo kakav vid komunikacije nakon svog onog izlaganja i da kažete neke, ajde, raspravice? Ne znam kako to ni da nazovem, jer si ti to definisao jasno. Pa nesporazum, ali. Nije konflikt, nego... Mimo ilaženje mišljenja. Da, pa dobro, nema veze. Da, mimo ilaženje mišljenja. Mislim, nema veze, njega je to nešto zabolelo, ako izvučem sve iz konteksta. Tako samo ako izvučem tu stvar, onda sam mu rekao da mi je žao, a što se tiče ostalog stvari, kažem, eto, nismo se nešto sad, ali nismo se ni pre toga nešto ovdje isto mnogo viđali i pričali, ali što kažu, ostaćemo korektni ovdje, napolju svako svoje strane, nismo mi... Misliš da može bilo šta da se promeni tokom narednog perioda i da, ne da kažem da se izmirite, ali da opet, eto, dođe do nekog... Pa, što se mene tiče... Ako bi prišao i rekao ono što mislim nešto iskreno, ako bi ne... Misliš da on ima potrebe za nešto da se izvini uopšte ili ne? Pa ne znam da li treba... Za način na koji se ophodi ili misliš pa, da... Pa ne znam, mislim, ja sam njemu rekao da je on par stvari, kako se zove, na par stvari je pecno me, ja sam to prećutao, tako da ako je meni moglo bude žao to što je on radio, a to što se njemu desilo, nije moglo da padne iz vedra neba, nego... Uroše, ako misliš da treba, slobodno možeš da dođeš da kažeš. Urke, ako si zainteresovan, da kažeš. Da, ako može Uroš da nam se priča. Izvoli, slobodno dođi, da ne bude da pričamo o tebi, da nisi tu. Slobodno dođi, izvoli, dođi u radio. Šta sam teo, nije to njegovo... Nije se to njemu desilo iz vedra neba, znači nije neko njemu prišao i rekao te gnusne stvari, kako se zove, tek tako, znači da je to prihodilo tome dosta stvari, okej. Prihvatam da mi je zamerio to zato što ja nisam to tako osudio. Ja imam neko drugo viđenje stvari. Ja ne mogu da osudim nikoga ni za šta ovde, jer sam ja uradio 40 puta gore stvari od svih njih zajedno ovde da se skupe, pa puta 40, tako da te verbalni
verbalne stvari, kaže neko to što voliš Smiljane, kaže je da su reči teže od ne znam čega, ali treba da gledaš i ko ti izgovara i šta ti izgovara, tako da te stvari koje su oni jedan drugom izgovarali i to meni su se dešavali u životu, tako da ja ne mogu gledam na njih na taj način. Što se tiče, da ponovim, ja ne mogu stvarno nikog da osuđujem, mogu da kažem da mi se nešto ne sviđa, sviđa, ali da ja... Znaš šta sam teo da te pitam? Naprimjer, ti kažeš da apsolutno kao nemaš pravo da ti nešto osudiš ovdje ili bilo šta, zbog svega onoga što se tebi dešavalo tokom života, zbog stvari koje si uradio, možda i gorih nego sve ovo zajedno. Misliš i da svako od nas ima pravo i da greši i opet da se pokaza neke stvari i da možda bude glas razuma mnogima i da opet ima pravo i da iznese opet negdje svoje mišljenje da narod... Možda si Rini je malo nepravedan prema sebi, kao ja ne mogu da... Da, to sam htio da kažeš. Pa ne, mislim da bi to narod prihvatio ono što se kaže obe ručke. Ne, vidi. Ne mogu opet da kažem, da osudim nekoga, ne mogu da je teška reč. Da nekog osudim. Može da mi se nešto svidi manje ili više, ali ne mogu da osudim nikoga. Jel da osudim ja sad nekoga da što je ljubio ovu devojku, pa sutra je sa ovom, pa sad nešto ovo, pa sad kažete to je za osud ili osudu je neka, kako se zove, uvreda i manje težine. Da, znaš kako, ja mislim da svako ko se iskreno pokaje za neke stvari, ima apsolutno pravo da ne osudi, nego da uputi neku kritiku. Naravno, ali kako se zove... Ne diskriminišeš samo sebe. Da, ne mogu drugačije. Ne mogu drugačije zato što ovdje se ne dešavaju te toliko teške stvari. Znači, da se desilo, što je on rekao, i moje lake telesne povrede da osudim dvoje ljudi što su mu to, ili samog čovjeka koji mu je to uradio, ja opet kažem da to do toga svega ne može, što se desilo, nije desilo tebi ili meni. Znači, ne može da se to desi čisto s jedne strane. Ali opet kažem, i da se desilo ne znam šta za osudu. Ja ne mogu opet to da kažem za osudu. Ne treba ovdje, ne treba tako. Da, ali nekako bi se, ja se osjećam glupo da kažem, jer ja ništa apsolutno do sada nisam osudio, samo sam mogu da kažem, kako se zove, da mi se to ne sviđa. Ok, na taj način, apsolutno imaš i ti pravo. Ne znam, nevezano ša, što ti kažeš, ja sam svoje kazne odležao, ja sam čist što se toga tiče, ali ja opet ne može te stvari da se izbrišu zato što sam ja odležao. Taj život se neće vratiti. Tim ljudima nekima i ne znam šta, neće kapiramo, proći, neće proći neki bol. Ne za tu samo stvari, za neke još stvari što se mi dešavalo u životu. Znači, jednostavno... Ne bi bio iskren prema sebi. To bilo bi smešno, bilo bi smešno. Da se desilo nešto, neka ozbiljna stvar, ma i tada opet ne mogu za osudu, ali bi onda rekao nemoj to tako, nije to tako, ne valja, ideš pogrešnim putem i ostalo. Zato ti kažem, jer kroz moj život sam uradio dosta ružnih stvari gdje je nevezano da sklonim ovo, da jedan život je izgubljen i ti ostale stvari koje sam radio su teške i velike. Tako da i ti ljudi su pretrpeli neki bol i ne znam šta, da bi ja sad seo na sred, kako se zove, live-a u Pinku na nacionalnoj televiziji da ja kao ja smem da kažem nekog da osudim. Ja kažem da osjećao bi se preglupo. Da, ali evo recimo sa moje tačke gledišta opet ti pokazuješ neku svoju onako jako dobru stranu i pokazuješ da si kao i svi mi, znači ljudsko biće koje je sklono greškama. Apsolutno, ali moje... Tako da, i meni je drago, ja kažem opet, drago mi je, mislim, ja sam tebe odavno upoznao, znači iz neke priče, ali opet mi je drago što sam upoznao jednog ovakvog lika koji je totalno, i pored svega onog što mu se desilo, opet nekako čvrsto stoje na zemlji, ume da uputi, dobar savjet, jako si, ne znam kako, jako si... Dobro namjeran, to je ono što meni kao... Pristupačan. Da, ja se sad stavljam u ulogu gledalca. Da. Znači, ja sam takav ša bio ceo život. Daj, ti si rekao to, ja ću da dođem ovdje, pokažem ko sam. Ja sam ceo... Čudnih okolnosti me odveo tamo, a ja nisam monstrum. Ne, naravno, potpuno drugo. Nisam ja samo splet, dobro. Ja da ti kažem, iskreno, mi te podržavamo u tome. Da, nije ovo sada, znaš kao, podilazim ili nešto. Ne, ja razumem tebe, skoro što si rekao. Uloga gledalca, evo, samo iz uloge. Ali ja hoću da ti kažem, da sam ja generalno takav, nevezano što sam ja pravio gluposti i šta sam radio, ja sam opet bio takav, ja sam opet bio pristupačan do neke granice. Sad,
zadnjih godinama sam malo odvojen od toga, malo mi je sve to... Ovo sad desa me je tamo na polju, ja to nemam. Jer sam se sklonio, nemam više toliko kontakt s ljudima, jednostavno sam povukao, više mi je preko glave svih tih priča i stvari. Ali ovaj, to što ti hoćeš da kažeš, da imam drugu šansu, ja baš tu trebam ne da ovaj, dozvolim sebi da ja neko kako se zove osudim, nego baš da, da pokažem suprotno da ne treba uopšte ni da dolazi do toga i da baš sa tim svojim iskustvom... Kao neko ko je prošlo kroz to... Da, ponašam se kako treba da se ponašaš. Da, samo tvoje ponašanje da im bude primjer. Naravno, naravno. Sad, da ću ja skliznuti ovde ili nešto, ja se čisto sumnjam sem ako neko bude hteo direktno da mi se nešto zameri, što je apsolutno ono nešto što će biti vidno, da neko sad iz vedra neba krene da me vređe ili nešto tako, ja ću i dalje pokušati da sve ovaj svedem na neki normalan razgovor gde mislim da ćete vidjeti da neću ni da opsujem nikoga, nisam opsuo da, i nikoga, to mi je ono baš... niću da opsujem kamoli žensko, ovaj, kako god da je, i muškarca, spustit ću loptu dok može, ako to ide nešto kako se zove direktno i bezobrazno, ja ću popričati sa ovaj, kako se zovu, sa produkcijom i reći ću da stvarno ne želim sebi da mi se dešava, ja ću rado izaći. Jer mislim da sam pokazao i pokazat ću i dalje to što jesam. Tako da ako je, ako je neko direktan i bezobrazan, da ja sad bacam flaše, čaše, da nešto slučajno se desi, apsolutno me ne interesuje, ja obraz svoj imam, otići ću na vrata, reći ću, ako ne može ovo se reši, pustite me bolje kući nego da sebi napravim neku glupost koju neće se desiti, a i to mi ne treba stvarno živjeti. Naravno, i tu ćemo biti mi i tu znamo. Ne, nema veze, ja kažem generalno šta bi uradio, to me neko pitao me, ja mislim da. Ivan, kako se zove... Ne, Ivan me je pitao kad bi se tako nešto desilo. Ja ne stavi ponašanje za sam. Ja ne dajem prava za nikoga da mi kaže tako nešto, jer ja neće dobiti od mene. Ali eto, bravo. To je neki moj kao odgovor. Bravo. Bože moj, tu smo, gde smo, vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Bravo. Ako još nešto želiš da dodaš vezano za rođendan ili... Nema šta, eto, reći ću to večeras da pregledaju ovo, kako se zove... Ako niko ne gleda, ako neko gleda i ne zna šta, prenesite tamo, premotajte. I ništa, poželit ću slušalcima i gledalcima lep dan i da uživaju uz vas. Jeste mi ti super. Želimo da ostaneš takav kakav jesi i u narodnom periodu, dok god si gost na ovom imanju, kako kažem, mi ovde gostujemo. Biće tu još malo do jula. Malo do jula, da. Hvala ti što si bio naš gost, hvala dragi vama. Kolega. Hvala ti na iskrenosti, hvala što si popričali sa nama. Evo vidite, da je Zvezdan sve otvoreni i još je mnogo toga lepoga čuti o njemu i od njega. Svaka čast na trudu i takvom ponašanju. Najbolje ekipi za sad trenutno radi. Veliki pozdrav za tebe, hvala puno. Zveki, pozdrav Zvekiju. Može sljedeći gost Uroš ako hoće da dođe evo, sam kod nas ovaj... U studio. Dodamo mi na još jednu pesmu, pa eto, očekujemo Uroša Ćertića. Nadam se da ćeš nam se pridružiti, da vidimo šta on ima da kaže.